Evo, ako ste pažljivo slušali vremensku prognozu, čuli ste da će u ponedeljak biti lep, sunčan dan i jednostavno nema razloga da ga ne provedete jednim delom, bar u centru Novog Sada. Razloga ima puno. U ponedeljak će na Otvorenom biti realizovan projekat pod nazivom Bezbedan vozač pod pokroviteljstvom Uprave za saobraćaj i puteve Novog Sada. Tim povodom gošća razglednica načelnica uprave Viktorija Paunović. Viktorija, dobro dan i dobrodošli u razglednici. Dobar dan. Evo jedna onako preventivno-edukativna akcija namenjena najširoj populaciji. Dakle, bit će sve na Trgu Slobode. Kada počinje i šta će sve građani moći da vide? Da, ovom prilikom želimo da pozovemo sve naše sugrađane na Trg Slobode u ponedeljak 31. avgusta sa početkom od 11 časova do 20 časova će trajati projekat Bezbedan vozač, koji je u stvari jedna preventivno-promotivna aktivnost iz oblasti bezbednosti saobraćaja u organizaciji Gradske uprave za saobraćaj i puteve radi unapređenja bezbednosti saobraćaja. I to je jedan u nizu projekata koje podržava grad Novi Sad u cilju povećanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju na teritoriji grada Novog Sada. Šta će se posetioci moći da vide? Šta će im biti predstavljeno? Pa, ima više aktivnosti koje ovaj projekat podrazumeva, a glavni akcenat je na vozačima, zatim na putnicima u vozilima, na biciklistima, na decu školskog i predškolskog uzrasta, kao i na mlade, koji su ujedno i najranjivija kategorija učesnika u saobraćaju. A od aktivnosti su predvođene demonstracija upotreba sigurnosnih pojaseva u vozilima, zatim simulacija prevrtanja vozila prilikom sudara, kao i vožnja u realnim uslovima saobraćaja sa naglaskom na prilagođavanje brzine uslovima puta, demonstracija ponašanja učesnika pod dejstvom alkohola na poligonima, bezbedno prelaženje dece preko pešačkog prelaza, kao i edukacija roditelja o pravilnoj upotrebi dečjih autosedišta u vozilima prilikom prevoza dece. Da, dakle, bit će onoga što će moći da vide i deca, ali bit će upućena poruka roditeljima kako bi trebalo se ponašaju pred svojom decom i da poštuju saobraćajne propise. Ko će sve učestvovati? Ko će izvoditi te edukacije? Učesnici su Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, zatim autoškola Aluno iz Novog Sada, Centar za promociju bezbednosti iz Novog Sada, Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika i sportski automoto karting klub 021, kao i humanitarno-ekološka organizacija Čepom do osmeha. Dakle, imamo i vladine organizacije, ali i nevladine organizacije koje daju svoje učešće u ovom projektu. I koja je vaša ocena? Koliko su ovakve preventivne aktivnosti značajne za povećanje bezbednosti učesnika u saobraćaju? Pa ovakav vid edukacija i promocija bezbednosti saobraćaja je neophodan, jer je taj vizualni efekat na decu najvažniji. Pa samim tim i grad daje sebe za obavezu da na jedan ovakav način utiče na mlade i na decu kako bi se broj saobraćajnih nezgoda i posledice koje njima nastaju smanjilo na teritoriji grada Novog Sada. Dakle, u svakom slučaju biće prilika da deca saznaju nešto novo, a da roditelji podsjetimo na ono što bi trebalo da znaju. Jeste i velika je podrška upućena ovom projektu, znači od Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Ministarstva unutrašnjih poslova, Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Sada i Gradske uprave za obrazovanje grada Novog Sada i svi su najavili svoje prisustvo na trgu, tako da još jednom ovom prilikom pozivam da svi sugrađani dođu. Također bi se zahvalila i Javnom gradskom saobraćajnom preduzeću Novi Sad na ustupanju autobusa za prevoz dece na Trg Slobode, gde će biti održan javni čas iz bezbednosti saobraćaja. Viktorija, hvala vam puno. Dakle, čuli smo, bit će lepo vreme, nema razloga da ljudi ne budu tamo. Ako u slučaju ne mogu da dođu, naša ekipa će biti tamo i sve će moći video razglednicama. Hvala vam još jedno što ste bili naši gošći.